Pre svega, izrazio sam zahvalnost jer nisam ni očekivao ovaj bilateralni susret. Videli ste da je bilo mnogo predsednika, ne samo iz našeg regiona, već je išlo i do Pakistana i Kirgistana, dakle, predsednici mnogih od turkijanskih naroda su ovde bili i predsednik Erdogan je želeo da se izdvojimo i da sami dugo razgovaramo. Razgovarali smo o našoj saradnji, razgovarali smo o daljim investicijama, o poseti predsednika Erdogana sledeće godine koji smo već dogovorili, dakle, razgovarali smo o autoputu, od dva kraka autoputa prema Bosni i Hercegovini i Republici Srpskoj i mi ćemo uskoro krenuti da radimo i put Novi Pazar-Tutin, to je 19 miliona evra iz našeg budžeta, a radit ćemo i turske kompanije će da rade i pravit ćemo posebne ugovore sa njima vezano za autoput ka Bosni, što je od izuzetnog značaja prvo za ljude u Mačvi i Podrinju, ali takođe i za ljudi koji žive u Zlatiborskom okrugu, dakle Moravičkom i Zlatiborskom okrugu, zbog onoga što treba u budućnosti da radimo sa izlaskom našeg autoputa do Kotromana, odnosno do Višegrada i time bismo se mnogo bliže povezali ne samo sa istočnim delom Republike Srpske, već i sa Sarajevom. Tako da smo o tim stvarima razgovarali, ja sam čestitao na izvanrednom rezultatu, ovaj aerodrom će da grade sasvim sigurno još 10 godina, da se širi, da napreduje, ali jednu veliku stvar koju smo negde znao, a danas sam je čuo po ko zna koji put koja je važna, to je da sve stvari polaze od jednog velikog sna i ljudi su sanjali i dosanjali da Turska će imati veći aerodrom nego što je danas najveći valjda u Atlanti, ako se ne varam, dakle, tako da čestitao sam na tome i mi naše prijateljstvo razvijamo, je ono od velikog značaja za našu zemlju, jer nemojte da zaboravite da ne govorimo o praznim pričama, jer mi ćemo uskoro otvoriti fabriku tursku fabriku u Srbiji, srpska fabrika u Malom Zvorniku, dakle, bit će 300 ljudi zaposleno. Ja mislim da 50 godina nije bilo ni jedne fabrike koja bi došla u Mali Zvornik. Pa kada tome dodate Krupanj, pa tome dodate Lebane, pa tome dodate Žitorađu, gde ću uskoro da otvorim Sojmeloz, ili tako se nekako zove fabrika, dakle, pa dodate Vladičin Han, sva mesta koja su nam nestajala i propadala, Lebane, dakle, kada sve to pogledate, onda vidite da su u mnogo malih mesta Turci došli. I zato ću svaki put kada dobijemo poziv od predsednika Erdogana da dođem, da pokažem poštovanje prema Turskoj, jer time činimo dobru stvar za našu Srbiju. Da ste zapravo razočarali? Je li ona odbornik na Savskom vencu, možda li je birao neko na Savskom vencu, pošto tamo živi, a nešto priča o Kosovu? Vas pitam, koga ona predstavlja? Šta je, kao šta da komentarišem? To što jedne novine ne znaju šta će drugo kad više iscrpe sve one koji me mrze po ceo dan, ne znaju koga da stave u novinu, onda kažu, kaže Rada Traj, kaže ko? Koga predstavlja? Gde to? U kojoj instituciji, u kojoj organizaciji, gde to? Jel ima 100 Srba koji su za nju? Bilo gde? Na planeti Zemlji? Nema. A šta sam to radio iza leđa? Pa ja sam Angeli Merkel sve u lice rekao. Pošto ja ne čitam te novine, da vam pravo kažem, ne gubim vreme na te gluposti. Čitam šta kaže Rada Trajković. Zato vas i pitam. A ja sam Merkel rekao u lice šta mislim. Merkel mi je rekla, bolje da vam ne kažem šta mi je rekla, kaže da to nisi ti, Aleksandre, ali kako bih vam rekao, je li tako bilo tamo? Jeste, one su bili prisutni. Ja sam rekao, džabe, možda radiš sa mnom šta hoćeš, ali ja tako mislim i to je ono što smatram da je. Tako da, kao što vidite, ja vrlo otvoreno sa njima razgovaram. Kao što sam danas i sa parlamentarcima otvoreno razgovarao, sa svima. I svima sve kažem u lice. Kao što sam spreman uvek sve da čujem u lice. Ali od onoga ko nekoga predstavlja. A nisam spreman da razgovaram sa svakim ko pomisli da bi bio važan zato što je nešto izgovorio protiv mene. Tako da, pitajte Merkel šta misli o tome. Kratko ću otvoriti, zamolit ću ministra i vladu da u skladu sa onim što smo obećali našem narodu na Kosovo i Metohiji da pomognemo u svim sferama društvenog života, od infrastrukturnih radova do nastavka i uvećanja podrške i pomoći u zdravstvu, u našim školama, obrazovnom sistemu, naravno u investicijama i da vidimo kako i na koji način to možemo da uredimo, jer je to problem naravno zbog dva pravna sistema koja funkcionišu i tako dalje, ali mislim da će to biti veoma važno za naš narod na Kosovo i Metohiji i da time pokazujemo koliko na sve načine želimo da pomognemo poboljšanje njihovog životnog standarda, da ga podignemo na
mnogo više nivo. Naše je da uradimo to što možemo, sa druge strane ne zaboravite, mi to danas možemo zahvaljujući suficitu u budžetu, zahvaljujući teškim reformama koje su preduzete pre nekoliko godina. I danas smo ovde razgovarali sa Turcima, ne samo o putevima, već i o gradnji stadiona, jer mi nemamo firmu koja to može da izvede, da vam to danas kažem, posebno ne da izgradi nacionalni stadion, jer je to suviše komplikovano. Naši će da rade kao podizvođači, naravno, i srpski radnici će da rade, ali da firma dobije taj posao, to je za nas veoma, veoma teško u ovom stadionu. Možda za 5 ili za 10 godina kada budemo takve stvari radili. Tako da ćemo da vidimo šta je to što još možemo da učinimo za naš narod na Kosovu i Metohiji, da osete prisustvo svoje države Srbije i da vide da ne moramo da pričamo onako lepo kako neki drugi pričaju i nije to naš posao, ali da umemo da radimo mnogo bolje nego što su svi drugi radili. Da, stiže... Pa ja mislim će penzioneri biti nešto zadovoljniji. To su divni ljudi koji su izdržali i podneli najveći teret reformi, ali ozbiljnih reformi, neizmišljenih, stvarnih reformi, zato danas vidite rezultate i rast od 4,8% u prvom polugodištu ove godine, zato vidite smanjenje javnog duga, zato vidite da smo šampioni u privlačenju stranih investicija, zato vidite da, čini mi se, u svim oblastima, dakle od vojske do infrastrukture, Srbija na veoma ozbiljan način napreduje. I to će biti, penzioneri će moći i sledeće godine da očekuju povećanje ukoliko budemo nastavili sa dobrim poslom, disciplinovanim ponašanjem, odgovornim ponašanjem, verujem da hoćemo. Ja sam im još jedan put zahvalan i sad je vreme da počnem da pišem pismo i da kažem svim penzionerima ću da napišem pismo. Neki će da se ljute, neki će da kažu nešto lepo, ali se nadam da će da pročitaju. A zašto mislite da bi se ljute? Pa zato što ne možete vi, ja sam se pitao, kada ljudi sad kritikuju Putina oko ove penzione reforme, a kako vi da objasnite nekome da nema novca, da ne možete da plaćate nekome desetogodišnji period od 55. do 65. godine, zašto je duži životni vek, produžava se životni vek, nema tog novca, nema tih para. Kao da on voli sad što mora tu reformu da provede. Kao da smo mi volali to što smo morali da napravimo. Ne, doveli su nas lopovi, kriminalci i pljačkaši do ivice propasti. Oni koji su vladali. Unište, ne postoji penzioni fond. Ljudi kažu, pa, ej, pa mi smo zaradili penzije. Ja kažem, zaradili ste, ali ih nema. Tog novca nema. Pojeli su, potrošili su. Ali su oni bolje nego svi ostali slojevi društva razumeli neophodnost reformi. Zato ću da im se zahvalim. I zato ću da napišem kako je to izgledalo i samo nekoliko brojki da svako od njih može da pročita, da vidi, jer znam da se oni više nego svi drugi raduju uspehu i budućnosti naše zemlje i našeg naroda. Potpuno sam siguran u to. I zato hoću da im u nekoliko redova nešto napišem i da im se zahvalim za sve. Da im se zahvalim za sve, njima će biti iz godine u godinu bolje. Mi smo minimalnu cenu rada uvećali za 42% u odnosu na ono što je bilo 2012. godine. Za 42% za najsiromašnije radnike. Bilo je 159 evra, u stvari 2012. 162 evra, sad će vam biti 230 evra od 1. januara. To je 42% više. Pa ne može, ako neko stvarno misli da je moguće sa 169 evra na 1000 evra da to ide, a da vam ekonomija bude ista i da niko ne radi više, pa to nije moguće. Ovim smo pokazali da radimo više, da smo sposobni da izvedemo finansijsku konsolidaciju, da budemo disciplinovani i odgovorni i da napredujemo i da radimo. Tako da, što se ekonomije tiče, nema problema. Malo tu problema ima oko regionalne politike i naše unutrašnje, pre svega, kad kažem unutrašnje, onoga što se nas najviše i tiče, to je Kosovo i Metohija, dakle, šta ćemo da radimo tu po tom pitanju u budućnosti, ali sve drugo ide vrlo, vrlo dobrim korakom. Vuki, da. On je uglavnom iza kulisa. S njim niko neće da se vidi bez tih kulisa. Gde god se vidi, moraju da budu kulisa, ljude sramota da se s njim vide negde otvoreno, pa zna šta pričaju oni, ali iza kulisa. Sa mnom niko ne priča iza kulisa, pričaju ljudi otvoreno, ali me niko ništa ne pita, pravo da vam kažem, u poslednjih 20-25 dana. Sad imamo neki sastanak s njima, trebalo je da bude nešto u Briselu, pa ćemo da vidimo, ali nije najavljeno. Tako da, možda on zna,
Ali to, je li to onaj čovjek što je rekao da se 4. novembra održavaju opšti izbori u Srbiji? To je rekao pre dva meseca. Je li to onaj što je rekao da neću se vidim s Angelom Merkel, pa sam je video dva dana posle? Je li to onaj što je rekao Putin neće da me primi, pa me Putin primio 4 dana posle? Je li to taj stručnjak? Je li to onaj što je lagao narod, što je rekao narodu da nije primio katarske pare? A sad ćemo da damo narodu tačno koji dan, u koji sat i u koji minut su mu legle katarske pare. I koliko je primio para od onog lopova Hoa? 5 miliona evra. 5 miliona evra. A on je sitan lopov u odnosu na Đilasa. On je 25 miliona evra prijavio. Možda mislite koliko je ukrao. I pri tome kaže, kako kaže, ja sam dva put ga vidio. Zamislite vi koliko taj para ima, koliko ta lopuža para ima, kad je on samo dva put imao potrebu da vidi čoveka koji mu je kupio zgradu, kako on kaže, za 4 miliona i 800, 4 miliona i 900 hiljada evra. To nisu dinari. Dakle, za 5 miliona evra mu je kupio zgradu, on nije imao potrebe da ga vidi. 5 miliona, sitnica za njega. Ovu firmu mu jednu prodao u Bugarskoj, jednu mu je prodao u Srbiji, ukupno nekih 20-25 miliona. Možda ga je jednom vidio, 25 miliona, to je siće za njega. A ovo na Malti, u pravu je, nije on, nego je njegova direktorka napravila firmu sa Šolakom. Ne bude on, nego to je njegova firma i njegova direktorka. I sad ja ne razumijem. A vi stvarno mislite narod blesav, narod lud? Nije baš toliko, ali nek oni svoj posao, mi ćemo svoj. Pa na kraju da se izračuna ko je šta uradio za ljude, a ko je šta radio za sebe. Dobili su još neki ljudi. Sava Ladislović, Raguzinski, Petar Duka, ali koliko sam video, dobili su ljudi sa kojima je, sa najvećim brojem njih je zaista čast biti u istom društvu. I poslednji koji je dobio, ako ne grešim, ali možda i grešim, naravno, je Aleksandar Karađorđević. Ja to još ne znam, to bi možda moglo da se dogodi sredinom januara kada predsednik Putin dođe u Srbiju. To bi bila velika čast za Srbiju, velika čast za moju porodicu, za mene. Vučići bi bili svi srećni, ne samo ja. I ne mogu ni da vam kažem, ogromna čast. Ja imam, to bi bio, ja imam malo ordenja i dajem, a to bi bila izuzetna čast. I držim na zidu orden Republike Srpske i držim titulu počasnog doktora za Magimo u Moskvi. Evo, to bi bila treća stvar koju bih držao na zidu. Tako da, ako se to slučajno dogodi. Ja mislim da je Srbija izdržala jedan težak period u kojem da nas svi nešto maltretiraju i teraju opet. Uradite ovo, uradite ono, valjda su naučili, imaju taj sindrom vike i dreke na Srbiju. Ništa im lakše nije, nego Srbija mora ovo, Srbija mora ono. I zato ih ja svaki dan umirujem. Polako ti sa tim, Srbija mora. Koji god da si gostao, dakle god da si došao. Samo se vi smirite malo, polako sa tim vikanjem, malo se zaustavite, aj sad lepo kaži šta hoćeš, pa ćemo onda ti odgovorimo. Tako da to Srbija mora, Srbija ne mora ništa, sem onoga što kažu njeni građani. A njeni građani kada izaberu svoje rukovodstvo, rukovodstvo građana Srbije će da vodi politiku u interesu Republike Srbije, nezavisne i suverene države, a ne onako kako neko misli da može da viče i kako mu se prohte. Bio bih beskrajno zahvalan i koji traže od nas, uvodite sankcije, uskladite politiku sa tim i tim, polako sa tim sankcijama. Vi volite te sankcije, mi ne volimo, sami smo kroz njih prošli, znamo koliko je muka. A bio bih beskrajno zahvalan i predsjedniku Putinu i ruskoj državi ukoliko bi se to pokazalo kao istinu.